Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa jednom brzom pogačom, jako zgodnom, finom, punjenom, ali najprostijom što može da bude, a vidjet ćete kako je jako, jako dobra. Nada će nam biti sir, kačkavalj i kajmak. Znači, družimo se danas sa Kuč proizvodima. Evo, oni imaju fantastičan kajmak, imaju fantastičan kačkavalj. Pa probajte njihove proizvode, zaista su sjajni. E, da vidimo šta će nam još biti potrebno, znači jedno testo da napravimo od 200 ml mlijeka i 350 g brašna, jedna kašica šećera i malo soli. E, zamislite fino glatko testo, ostavite da poraste i kad bude ovako jedna dunduša, onda idemo to za čas da razvijemo. A testo za ovakvu pogaču treba biti malo mekše. Znači, ako vam je testo malo mekše, napunite punu šolju od 200 ml mlijeka, punu šolju smlačite i zaboravite normalno, najvažnije to je 1/10 grama kvasca. E, idemo za čas, kećica oko struka, družite se danas sa bakom i dekom i vidjet ćete, naučit ćete još jedan zaista fantastičan recept. Ne znam koja je to već po redu pogača, fina pogača, neće biti dunduša, to će biti ovako jedna pogača, jako dobro. Krećemo! I ovo meni je testo baš nadošlo. Znači, kažem, malo testo treba biti malo mekše. U testo jaje ne ide. Treba će nam samo malo na jedno jaje da jaje će nam trebati za premazivanje. Oko 150 g sira dodajte jednu kašiku milerama. Dobru. I dodajte oko 50 g kačkavalja rendenog. Sve to izjednačite. Partiju proširite na sto veličine koliko vam je pleh, malo veću normalno. Stavimo još malo kačkavalja. Ne pominjem da je pogača baš kalorična, znači tako da nemojte je jesti baš ono, nego eto čisto da probate, da vidite kako izgleda, možete je napraviti za neku svečanost, nešto. Sad upleh. Znači samo je spustimo ulijom i ostaviti na toplo mjesto da nam još malo poraste, ali ne mnogo, jedno 5-6 minuta i odmah je stavljati u red. Ide na 200 stepeni, možemo odozgo staviti malo, evo, malo kima. Ide u redu na 200 stepeni, smanjite na 180 pa jedno 30 minuta. Šta da vam kažem? Zaista evo pogača broj 1 na kanalu. Znači, mislim da je do sad bila ona puš pogača.
i ona punjena pogača šarena. Te dve su bile zaista fantastične, znači pored svih pogača koje smo pravili, ali ova zauzima prvo mesto. Prvo mesto po, ajde da kažem, po kvalitetu. A najjednostavnije za rad, najjednostavnije. Napominjem, nemojte puno, vi koji ne smijete, znači ukus, ma vrhovsko. A on, brate, drage. Šta vam je potrebno? Oko 150 grama sira i 50 grama kačkavaja, još malo odozgo, znači ono. Mleko, brašno, sol, jedna kašica šećera. Ništa više. Se pogača dopala, prijavite se na kanal. Ostavite neki komentar, napišite vaše mišljenje kako vam se dopada. Ostavite i lajkić. To je sve za danas. Hvala ti Bože za ovako divnu pogaču. Molimo ti se, daj samo da budemo zdravi, bit će još puno toga. Svega da iskoristimo ovaj život do maksimuma. Molim ti se Bože, samo u zdravlju. Šta vam drugo reći nego probajte. Probajte i napravite. Ljubim vas vaša bajka. Hvala što ste mi pogledali. Nadam se da ste uživali.